I pozdrav društvo, dobrodošli u moj novi 1 minut tutorial. U današnjem klipu ću vam pokazati kako da skinete i igrate modove za Minecraft. Specifično pitali ste me za moj modpack koji igram, Better Minecraft. Znači, za to će vam treba ovo, Cursed Forge. Šta ćemo da radimo? Idemo na Google i kucamo Cursed Forge. Odemo ovde i dobit ćemo ovakav window. Idemo ovde, Get Cursed Forge. Idemo download, ovde što piše download Overwolf, to vam je klijent za njega, kad skinete Overwolf, skinut će se to, kada kliknete to, krene se skida Cursed Forge, i posle Cursed Forge skinete gde hoćete, znači idete yes, bukvalno samo će vam se pojavi ovde, to je to, vidite, evo ga ovde. Znači njega možda stavite na CD, na flešku, stavite ga pored kompjutera, apsolutno meni interesuje, bitno da imate mesto za njega. I onda odete na Cursed Forge i ovde vidite imate ovakav window. Samo što vi nećete ovde da imate Minecraft, nego ćete da imate ovako. Idete ovde u settings, morate prvo da nađete Minecraft gde vam je na kompjuteru. Idete plus i šta vam ja preporučujem jeste da idete scan i da skenirate ceo kompjuter. Znači naći će Minecraft 100%. Lakše vam tako nego da vam objašnjavam specifičan folder, nije ni bitno. I kad već dođete ovde, završili se bukvalno posao, odete ovde na browse i ovde imate preko 10.000 moda koja možete da skinete kako želite. Evo, na primjer, ovaj Forge Labs, Paraziti, ovi, samo kliknete ovde install, naći će vam se ovde mod. Kad kliknete tu, odmah vam otvara Minecraft Launcher. Kad vam otvori, kliknete play i to je to. U Better Minecraftu ste, kao što vidite. I ako vam se sviđaju ovakvi brzi tutoriali, ostavite like. Ako imate krakovanu verziju Minecrafta, ostavite tu komentare, pa možda mogu da uradim takav tutorial i za krakovanu. A za sad, budite mi zdravi, fini i nasmejani, uskoro kreću ponovo videi, znači i dalje sam bolestan. Pozdrav!